Veliki pozdrav svim ljubiteljima američkog fudbala. Evo nas, april je mesec. Jeste da smo navikli da je već sezona američkog fudbala počela, tako je bilo godinama. Međutim, ove 2026. godine nema američkog fudbala, nema lige. Puno je razloga zašto je to tako i to je jedan od razloga zašto sam danas pozvao da mi sagovornik bude Mihajlo Stefanović. Pretpostavljam, ne znam da li postoji neko ko ne poznaje, iz više oblasti. Mihajlo je i talentovan i za muziku, talentovan je i bio i dobar igrač. Već nekoliko godina radi kao komentator NFL-a, ali pre nego što počnem razgovor sa Mihajlom, pustit ću vam samo jedan kratak prilog da malo bolje i svi se posetimo šta sve radi Mihajlo. Nemojte da budete indisponirani. Mic check, samo na mene Debraje. Mic check, samo na mene Debraje. Mic check, samo na mene Debraje. Kada treba da se prekrše sva pravila, ovde kad ostaneš sam razmisli koga stvarno znaš. Svaki put može da bude put ništa vila. Neko otpevo bi te zbog buksne, pa vremenom polako izgubiš veru u ljude. Ja nisam đubre što gledam svoje dupe. Hejt, samo hejt, svima nešto smeta. Mrze ceo svet, promenili bi sve, a ni tad ne bi valjalo jer sve što urade je traljavo. Tu je Miksa koji je veoma značajan iz perspektive toga što je bio na terenu, igrao igru, zna sa nama, može da podeli i iskustvo iz prvog lica, dakle, i može da nam otkrije drugu dimenziju, neku koju mi ne posjedujemo s obzirom na činjenicu, jer nismo se bavili samim američkim fudbalom. Zamore, nezadovoljni sobom, drugi truju, jer im je stalo da njihovo mišljenje čuju, a mišljenje je individualno, svi ga posjeduju, imam previše razloga da volim ovu kuju. Ipak 11 godina na terenu nije malo i čini mi se da znači svo to iskustvo i sada kada sam u komentatorskoj kabini. Spojila je, ne ujedam, samo promukne. Ne trošim svoje živce na pomukanje. Je ponovo za McKinnona, ovaj put napravio rolling u pravom trenutku i ako se susreo sa Bredamom, ako se ne varam, na liniji skrimidža, uspeo je da stigne do nova 4 pokušaja za Minnesota. Eto, to je bio mali prilog o Mihajlu. Mihajlo, ja i ti se dogovaramo, ja mislim, da li ima više meseci ili će skoro i godine za ovaj razgovor? Ima i godinu, zabune, ali posao, već sam ti pričao, uzeo sam sam da renoviram stan i tu ode mnogo vremena, pa jedan posao, drugi posao, pa obaveze i nikako da se ti uklopimo, ali evo ga, došli smo, a i znaš šta, i bolje ovako. Znaš, vreme... Da, danas je i neradni dan. Neradni dan i lepo vreme, malo... NFL je, što kažu, season off. Pa da, sad će draft još malo, ali ajde, za to se spremamo i traje ovaj period slobodnih agenata, pa tu malo pratimo šta se dešava. A kaži mi, kad god slušam prenose kada radiš, mnogi misle da je to lagano. Ti pratiš utakmicu, pričaš, velike su pripreme. Kad sad pogledaš kao igrač, kad si igrao utakmice i priprema za komentarisanje NFL-a, šta ti je teže? Pa, znaš šta, s igračke strane to nije teško. Mislim, i ovo nije teško, ako si u materiji, mora da budeš u materiji da bi ti bilo lako. Ako nešto učiš od nule, mislim, i dok smo igrali, ja sam pratio sve utakmice, bukvalno svaku utakmicu pogledam i to traje 20 godina. I ti kad 20 godina gledaš mečeve, mislim, dosta stvari naučiš. Ok, u početku nisam znao sve ekipe, nisam znao sve rostere, nisam znao sve igrače, ali što više pratiš, sve naučiš i onda tačno znaš ko ide gde i pola posla ti negde ostane već tu, ti samo treba da se podsjetiš i onda bude lako, nije toliko teško. Sad, napraviti neki svoj stil, ukombinovati, da malo i analiziraš akcije i da znaš igrače i da znaš ko je bio gde, to je u stvari izazovno, ali mislim, rekao bih da obavljam ok posao sad, govoreći po tome šta ljudi pričaju. Naravno, niko nije savršen, svakome neko smeta, ja uvek kažem, ako vam se ne gleda, brate, upališ
Fox, upališ NBC, upališ ESPN, NFL Network, pa gledaj koga hoćeš. A kad se desio taj trenutak da si dobio poziv da komentarišeš utakmice? Mi smo zapravo, na 2015. se završila naša sezona i pred Super Bowl, kad su igrali Broncosi i Carolina Panthersi, moj drugar Vuk Uljarević me je pozvao da dođem na sport klub, mene i da pozovem još nekoga. Pozvao sam Bejca, Marka Batesa, pa smo nas dvojica otišli da damo tamo neki intervju povodom toga, jer su se uvek pravili prilozi, znaš. Bila je Super Bowl emisija, pa eto, neki igrači da dođu da pričaju o tome. Mi smo tad odradili kamp reprezentacije, bili pa i reprezentacija nešto igrala i mi kao ajde, doći ću ja, dovešću Bejca. I tad je već ostvareno neko poznanstvo s ovim drugim ljudima, sa Žuletom pre svega, i sledeće godine, 2016. ti si bio tu sa nama cele godine, znaš da se nismo plasirali da igramo Final Four Euroligi koja se igrala tada, i onda je bilo, ćeš da dođeš da budeš stručni konsultant, mislim, kad već ne igraš, ja hoću. To je bilo prvo, znači sa Žuletom sam radio kao konsultant i onda je počela predsezona NFL-a i pitali su me, znaš je, pratiš, rekao naravno. Onda sam počeo i tu i sačekao sam, početak sezone, fajluje mi je čovek, ja sam upao, odradio celu tu godinu, nakon toga dobio posao, krenuo da radim i NBA te godine, i onda malo košarka, malo američki fudbal i... Da, ne znam da li ljudi znaju, ti si u stvari počeo da se bavi sportom, prvo košarkom, tako? Da, još kad sam bio klinac, igrao sam 7-8 godina, sam trenirao košarku, otprilike, i onda sam napravio godinu dana pauze, malo sam se tu razočarao, generalno u postavku saveza i svega, i onda sam izabrao sport za koji sam verovao da će igrati onaj ko je najbolji, a ne onaj ko me suđe. A kad je kliknulo da shvatiš, pa ja sam talenat i za muziku, pisao si tekstove, pisao si muziku. Zapravo ja sam to baš odavno, od osnovne škole još. To mi je bio neki kao hobi. Uvek sam to voleo, da se malo bavim muzikom, da malo svirkam, pevam. Ali onda, znaš, sve je nekako bilo vezano za društvo, pa i ovo je bilo vezano za društvo. Kako da pređem na američki fudbal? Ja se sećam, tada moj drugar Matija je trenirao u Vukovima, pre toga smo trenirali košarku i Ciga, ako ga se sećaš, i on je trenirao košarku. I onda su oni bili vozono što ne počneš da treniraš ovo. Muta je išao sa mnom u školu srednju, hidrometeorološku, i on je bio ovamo. I onda, znaš, ono kao, znam ljude sa svih strana, gledao sam, rekao, ajde, što da ne, ajde da probam. Mislim, gledao sam ja NFL na 3. kanalu. Iskapirao sam donekle da za poziciju hvatača ti možeš da napraviš laku tranziciju ako si košarkaš, jer manje više idu te promene ritma, jab, step, otvaraš se u prostoru i hvataš loptu. Mislim, ceo život sam s loptom, bio sam play, ceo život sam s loptom u rukama. Znači, ako sam nesposoban da uhvatim loptu, onda treba se ubijem. I rekao, ajde, doći ću pa da vidim kako ide. I onda naša ekipa, ta neka energija timska, nikad nije bila u košarci kao što je bilo u američkom fudbalu. Mene je to privuklo. Mnogo ljudi, mnogo više ljudi, ali energija je neka bila mnogo dobra i ostadoh ja jednu godinu, drugu godinu, nakon toga više od decenije. Da, a koje godine u stvari to bilo? I ko je to, je to bila neka smena generacija, koja je sti generacija u stvari u Vukovima? Ja sam došao 2005. Tad još uvek to ništa nije bilo postavljeno, tad opreme nije bilo. Znači, trenirali smo po livadama, trenirali smo zimi tamo dole u IMR u onoj hali. Menjalo se mnogo, baš je bilo i u Od Kalemegdana, od Dušanovca, u Šumicama. Pa je bilo i preko puta Marakana, onaj balon što je u bulevaru u Oslobođenju, i tu smo imali nešto. Znači, to je sve, početak. Pa kad malo otopli, Šumice i Udr, pa je 2006. A i tamo livada, blato, kad padne kiša, to je, jeste. Znaš, drugi je mentalni sklop i rekao bih da smo mi kao generacije te starije malo drugačije. Meni nije bio problem da se kaljem, prljav uđemo u autobus i idem kući. Nikome nije bio problem. Jasno. Drugačije je bilo. Mnogo više šminke je uključeno danas nego što je bilo onda. Tako da ti početci, da, mi smo bili ta neka druga generacija koja je nadošla. Rekao bih od 86. 7. pa do 90. godišta, to se priključilo ovim starijim momcima koji su prvi počeli, koji su sve to radili već godinama. Jel pamtiš koja je to generacija bila? Koji su to igrači bili? Koji su nosili Vukove tada u stvari? Ja kad sam došao prvo, znači ko su nama bili treneri, bili su Tasa, bio je Alex, bio je tu Pera, pa upoznaš Tošu, upoznaš Ristu, mnogo igrača u ofenzi, Ica, naravno,
sećam se, ovo Popara, njega sam vidio u ovom snimku. Da. Mislim, Da. da ne idem sad da grašim. Da, mnogi kažu da je Popara baš uticao na mnoge igrače svojom energijom. Oni su svi bili stariji, mi smo kad smo tu došli, bilo je samo ono poštoješ starije i radiš ka tome da uđeš u ekipu. Znači, 2006. tad je Hoffman bio trener, tad se igralo ono finale na Novom Beogradu, tamo gde je Radnički najbolji. Da, Radnički, da. Da, kad se Tasa povredio, nije igrao to finale. I onda od sledeće godine zapravo počinje neka ozbiljnija priča, jer smo napravili teretanu tamo u Bigzu i tada je krenulo zapravo prvo neko testiranje da se vidi ko je fizički spreman da se bavi ovim sportom. I tu je napravljena smena generacija, jer su mnogi momci koji su bili u prvom timu otpali, jer fizički nisu bili spremni. Mi klinci smo bili više naloženi i mi smo sposobni u teretani, ne kažem da je to moglo se prenese odmah na teren, oni su imali neku iskustvo, ali bio je, ne znam, test 100 kila, dosta ljudi nije moglo da digne 100 kila iz benča. Mi klinci željni, spremali smo se godinu dana. I ko je bio sve s tobom u toj generaciji tada? Ko je nadolazila što ga? Uzi, Ciga, dobro, čim je već bio u timu. Sećam se, Beckham je bio takođe od mlađih. Jer smo mi tad imali A tim i B tim. I dosta ljudi. To je za današnje prilike neverovatno. Ali znaš, mnogi su postali starteri. Ja se sećam i Sale Paradajz, kako smo ga zvali. I rekao bih da nije bio 2006. starter, da nije dobio šansu 2007. je postao starter. Ciga uopšte nije bio upravo 2007. On nam je bio najbolji bek, možda je bio najefikasniji, ako se dobro sećam, bek u ligi. Tad je bio Selaf, nije bio Cefal, nego Selaf. Da je Ciga bio prvi running bek lige, a bio je u B timu do godinu dana ranije. I manje više svi su postali starteri. Ok, imali smo mi zvezde koje su bile tu pred, braća Tasić u napadu, hvatači, Briton je bio na quarterbacku, a obrana je bila uglavnom od starijih igrača, koliko se sećam. Kako ste gledali tad kao igrači kad je došlo do podele Saveza? Nije to više bilo... Da, a to je bilo 2009. naš. Mi smo 2007. odradili sezonu, tad smo bili prvaci i Selafa i naše lige. 2008. Bio je Kragujevac je bio, tako je, na Sušici, finale domaće lige, a onda smo u Beču izgubili od onih Gladiatorsa. Tako da smo te godine ostali bez... A 9. i 10. već je bilo... Znaš, mislim, kada ti kažem, kao igrač, meni je sve to debilno, tako moram da kažem. Da se to deli, znači nas ni nema mnogo. I bilo je nepotrebno. Mi to znamo neku siću, neku bedu da delimo još na pola. Zašto? Da, ne znam, ne ulazim u razloge, ja uvek smatram s pravom, kao što i ovi drugi smatraju da su oni bili prvaci, ja smatram da smo mi bili prvaci. Smatram da smo bili bolji tim i smatram da na ovim prostorima u Srbiji, kogod da je igrao protiv nas, da bi mi to rešili bez problema. Jer ono što smo pokazali, što smo rešavali tih godina, stvarno je bilo na nekom malo višem nivou za ove prostore. A je bilo baš zbog toga i malo nekih dodatnih emocija, onda 2011. ponovo se spajaju lige i ponovo te godine ste odigrali tako 2 utakmice sa Kragujevcem. Ti se verovatno sećaš kako su prošle obe, pogotovo prva. Sećam se prvu sam igrao i to sam baš dobro igrao. Jesu obe igrane na Sušici? Obe, da. Tako je, prvu smo igrali na Sušici i tu su nas razbili odmah na startu utakmice. Znači, mnogo su veliku prednost napravili. Mi smo bili neuigrani te godine, znaš, šta je bio problem? Imali smo jednog trenera, tog nekog Reksa, koji je došao na početku i probao da instalira neke stvari koje nisu funkcionisale na terenu. Naprimer, kad smo igrali pripremni meč protiv Vienna Vikingsa, on je imao zamisao da svaku akciju mi krećemo sa trojicom igrača u backfieldu i onda quarterback da da motion, tipa ja budem running back ili full back i onda idem na hvatače. Znači, on treba da da akciju, mi da se postavimo u trkačku formaciju, iz nje da izađemo u hvatačku formaciju i da krenemo da igramo. Pritom i protekcije nisu baš bile idealne. Svi smo bili manje više nezadovoljni kako su tekle pripreme, ali čekali smo da vidimo reality check protiv Vienna Vikingsa. Znači, onda kad je došla ta utakmica, omlatili su nas, nismo znali gde se nalazimo, ništa nismo mogli da uradimo, znači baš je bilo gaženje. Tu smo skapirali da nema ništa od te ekipe. I onda, naravno, Rex je dobio otkaz, Ruben je unapređen da bude glavni trener i onda, znaš, ti već imaš sezonu za 2 nedelje, mi sad pravimo playbook. Sad se uigravamo. Sad treba sve to da klikne. Potrebek nam je došao novi. I on ima problem da se uigra i sa nama, drugačije su brzine. Okej, naše. To je Vini Mirot, je li tako? Vini ima opasnu ruku, znaš, samo njegov, Vini je bio niži od mene za pola glave.
I on treba Možda je to u početku bilo malo, da li će on moći to da odigra, ali kasnije ispostavilo da je dobar momak. Gledaj, mi kad smo igrali 7 na 7, kad nema ofenzivne linije, skapirali smo da lik može da baci sve. Pritom, baš je prangijao, to su projektili, on ne baca sa lukom, njegove lopte idu oštro. Znači, kada imamo 3 vertikale, braci Plamen iz polja i ja u sredini, znači samo znaš da lopti ide 40-50 yardi i ide ovako, mnogo je teško bilo to. Ali kad pričam sa ljudima... Problem je bio naš pas pro, da se on osjeća komfortno u džepu, jer je niz. Ja mislim da svi niski quarterbackovi se osjećaju nelagodno u džepu. Tako je. Ti kao quarterback, ti treba da čitaš šta odbrana radi i da onda nađeš prazan prostor. Tako, a oni nema dobar pregled ili je... Kad tržiš rute kroz sredinu, mislim, ja kao slot sam dosta trčao kroz sredinu, ti trčiš dig, trčiš krosere, znaš gde lopti idu, između glava ofanzivnih linijaša. Znači, ja ne znam kako on vidi, Burazir je pogađao sve moguće, ali kako je vidio, to samo on zna. Trebalo je vremena. Često čujem priču iz tog perioda, ali hvatači Vukova, a to je bio si ti, bio je Plameni. Ne, braci Plameni, i s poljašnjih pozicija. Ti kao, kad igraš s polja, ti želiš da quarterback zna tvoj ritam trčanja i da može da ti uvek da loptu. Ako si pretrčao nekog, da lopti ide preko. Ako ga nisi pretrčao, da lopti ide na zadnje rame. Da uvek može da ti dobaci loptu 40-50 yardi. Jer iskreno, ti u prvih 30-ak ne pretrčiš čoveka. Pretrčiš posle. I quarterback mora da ima jaku ruku da te otvori kasnije. Ne da ti otvoriš sebe pa da čekaš loptu. Tako da Vini je imao sve što je trebalo da ima jedan dobar quarterback. Ali imali ste hvatače pakao za taj trenutak, znači... Pa ne mogu da kažem... Braca, ti, Plameni, to je... Da, ekipa je baš bila dobra. Fića je bio isto, Stojanović koji je bio sledeće godine MVP, opasan mladi igrač, Mario takođe, i Sale je bio kao Titan. Bilo je okej. Sava nam se povredio, sećam se tada kao running back odmah na startu. Ali sve je nekako išlo svojim tokom. I playbook je bio, znaš, super, jer je Ruben donao taj playbook Giantsa, pa je malo neke koncepte odatle prebacivao zajedno sa Vinijem. Radili su na tome da bude dosta vertikalnijih ruta, znaš, da prosečna dužina rute bude malo duže kako bi imali spacing, kako bi širili odbranu, što je dosta značilo. Kakav je osjećaj bio da te godine dolazi čovek koji je igrao Super Bowl 2 godine ili godinu pre toga? On je došao ranije. Pa prvo, ja nisam verovao. On kada je došao prvi trening, on je već znao kako se ja zovem. Znaš, meni je to bilo nemoguće. Tu prvu noć nas je pozvao da dođemo kod njega kuću, to mi je bilo neverovatno. I onda nakon toga, puno nekih lepih uspomena i stvari, znaš. On je čovek znao da nas pozove svaki put posle treninga, da nam spremi klopu, da sedimo kod njega, da izađemo zajedno. U životu ništa nismo platili kada je Ruben bio to, ali nije samo to, znaš. 1000 stvari me naučio, na primjer, vezano za kuvanje. Ako hoćeš da se baviš sportom, da spremaš dobru klopu, ovo ovako, ovo onako, jer on završavao neke kurseve. U kojim klubovima je u stvari on sve igrao? Denver, Cleveland i Giants. I sa New York Giantsima je igrao Super Bowl. To je bilo 8. ili 9. kako beš? To je bilo 7. na 8. 7. na 8. Sezona, 7. Super Bowl. Je li on igrao u tom Super Bowlu ili... Igrao je specijalan tim, tada je on već bio na zalasku karijera. Imao i povrede neke možda. Da, povreda vrata je bila, neko ozbiljnije. Ali u Denveru je imao i u Clevelandu zapaženu ulogu, čak je skoro 20 godina držao rekord za najveći broj nošenja po sezoni. Jer sad kad sam počeo da komentarišem posle, kad sam ja počeo 2016. Denver nije imao running backa koji je imao takav load, da nosi toliko lopti kao što je Ruben radio. Ok, druga era, sad se malo više igra spred, malo više na dodavanje, ono je bila era daj čoveku loptu i nek trči dok ne umre. Tako da izgurao je on dosta toga. Mnogo je imao dobrih savjeta da nam da na terenu, savjeta koje možeš da primjeniš, jer ono što ti igraš da u nekoj konkurenciji koja je 100.000 puta više od ovoga što smo mi igrali. Znaš, znao je on da stane na bam, da ti pokaže kakav prvi korak treba da ti bude, da izbegneš čoveka. Baš nam je puno pomogao. Znaš, i bio je prijatelj, bio ono players coach i mislim da svi to vole. Posle kada je malo radio i za reprezentaciju i tu se isto videlo, rekao bih da svi ostali iz drugih timova su videli koja je lik faca. Mislim, treba doći iz Amerike ovde. Mnogi ne znaju na mapi gde je Srbija. On je čovek došao ovde, ostaje nekoliko godina, stvarno je
pomogao da se to digne na malo više nivo. I rekao bih da jeste uspeo u tome, znači on kad je doveo Embrija, Embrije je bio tight end coach u Denveru. On je doveo Embrija, Embrije isto nama pomogao da igramo zapravo playbook koji se igra u NFL-u. Malo da unapredimo i da igramo no huddle, da imamo signalizaciju, da naučimo ceo playbook tako, da proširimo playbook neverovatno i da ja danas vidim da akcije koje smo mi igrali, koncepte, da sve to se igra u NFL-u. Mislim, pozdrav za Embrija. Embrija je sada coach u Jacksonville Jaguarsa, jedan od članova stručnog štaba. Sad kad bi vratio film u to vreme, možda si bio i u punoj snazi, možda i koju godinu kasnije. Jel ti nije neprijatna ta tema? Čini mi se da si malo utakmica odigrao u reprezentaciji. Jel imaš ideju zašto je to bilo tako? Ne zanima. Zašto daje neka, bilo prošlo. Ali bilo je tako. Pa dobro, bilo je tako. Da. Sad kaži mi posle zajedno i sa Rubenom i sa Embrijem dolazi i Toni, dolazi i Lance Krizin. Čini mi se da te godine, 12. 13. To je sa Embrijem. Embrije je došao 2012. Ostao je 2000... Ruben je još uvek bio tu, je li tako? Tako je, Ruben je još uvek bio tu. Lance je došao isto 2012. Ja nisam igrao 2012. Bio sam suspendovan, igrao sam 2013. I, znaš, rekao bih da je dominacija tada naša bila prevelika i greota je što nismo igrali neko ozbiljnije takmičenje. Ne cefno, nego neko ozbiljnije takmičenje. Jer taj roster je zapravo bio roster koji je mogao daleko da ode. Igrači koji su bili na tom rosteru su bili brutalni, tada je i Osa došao. 2013. Lance je bio jedan od najtežih quarterbackova za čuvanje iz aspekta odbrane. Čovek je građen kao defanzivni end. Dobar je kao trkač, ima jaku ruku. Trebalo je vremena i da se navikneš na levoruku quarterbacka. Levoruki quarterback spinuje loptu na drugu stranu. I onda ono uvek odlazi u levo, desnoruki quarterback kada baca spinuje u desnu i lopta odlazi u desnu. Onda kako to moraš da naučiš. Ceo život ti dodaje desnoruki quarterback i odjednom levoruki. Ali navikli smo se za godinu dana. Čak i David dobijao šanse, ekipa je bila krcata. Znači, tada smo baš imali previše ljudi na rosteru. Svi smo dolazili na treninge. Mislim da je samo šteta što nismo igrali tada. Je bila velika promena kad je Kirk došao 2014. Pa nije. Jer sa Kirkom se otišlo na finale IFF, ali tako, u Pariz. Otišlo bi si ovamo da smo igrali samo. Znaš, nismo igrali. Mislim da je to bio problem, jer 2013. nismo igrali to. Tako je. 2014. ok, Sean je bio quarterback koji nije trčao, nije imao taj scramble moment kao Lance. Lance je bio quarterback koji je znao sam da uzme loptu i da sam ja sam u end zoni da mu mašem, on će sam da istrči 50 yardi. Sean je bio drugačiji tip quarterback. Mislim, čovjek je bio i hvatač i quarterback, davao je lopte samo kad je 100% siguran, igrao je solidno, mislim da je odbrana bila bolja 2013. u odnosu na 2014. To su nijance, znaš, ali mislim da smo mi kao napad bili malo bolji 2013. u odnosu na 2014. Jel su trenizi sa Kirkom bili malo drugačiji nego sa Rubenom i Embrijem? Šta je bio problem sa Kirkom? Sa Kirkom smo se svi ispovređivali. 2014. nam je bila malo malerozna godina. Ja sam medijalne ligamente zeznao. Posle toga je Mario skočio iz lobi. U jednom trenutku su nam Vanja, koji je bio klinac, ruki, i Nikola je bio dečko. Oni su bili startni hvatači, svi smo bili povređeni. Znači, i to mesec dana da ne igramo. I trebalo je vremena onda da se vratimo, da se sve nekako ukomponuje, da bi digli formu u pravom trenutku. Mislim, to se je desilo na kraju. Samo što, eto, ostali smo kratki. Kirk je bio dobar coach. Bog da mu dušu prosti. Da, preminuo je već, ima nekoliko godina. Vodio ekipu. Sa mnom imam mnogo dobar odnos. Znaš, od samog početka, od trening kampa, od naših priprema koje smo radili u Spartancu, jer smo neki crossfit prvo radili, pa smo izašli na teren. Playbook mu je bio dobar. Mislim da je samo pogrešio u tom finalu Lige šampiona, što smo malo manje igrali spread protiv odbrane koja je pročitala da ćemo malo više igrati trčanje i malo više ljudi su imali u boksu, ali mislim, lako je pričati sada, znaš, to se sve završilo, ti stojiš na sideline-u, ti si coach i znaš kome najviše veruješ, znači, pritom odluka je bila da
importa držimo u napadu, Tonija, a da nemamo importa u odbrani. Možda nam je trebao import u odbrani više u tom finalu protiv Finland. Koliki je izazov bio sam odlazak u Pariz, jer znam tu priču da domaćin nije očekivao da Vukovi mogu da pobede u polufinalu, pa je čak nešto i hotel bio otkazan. Svoj hotel zabune, smestili su nas u neki brlog, dali nam čips i vodu da jedemo, znači užas. A onda kad smo dobili sutradan, smo išli u restoran Biroš, ono šta ćeš da jedeš, znači ta smo videli, da su nas baš pocenili. Ima to neki, mislim, mi to zovemo srpski inat, znaš, baš je proradilo da sad ćete vidjeti, sad ćemo... I kako je prošlo samo finale? Sećaš se te utakmice? Sećam se, super je bila utakmica, mislim. Čak su Vukovi imali prednost možda do poslednji minut, poslednji napad. Gledaj, nismo imali specijalni tim, nismo imali Pantera, nismo uzeli prvi down, naša je greška izgubili. Da smo uzeli prvi down, uzeli bi titul. Nismo to uradili, Tasa je izašao da pantuje, znaš, nije Panter. To je da li će da uradi kako treba ili ne, Pant nije bio dovoljno dug, dali smo im pola terena, dobra su ekipa, prešli su pola terena, dali touchdown. Tasa Beše je bio i u Dubaju, on i nije igrao sezonu dve pre toga, došao je samo za... Tako je, mislim, ovo je bilo nema ko, ajde izađe i ispuce loptu. Mislim, to su naše srpska posla. Da. Nemamo igrača, Pantera nam se povredio, ne mogu setiti šta je bilo, da li se povredio Panter ko je trebao da ispuca. Ne možeš da kriviš nekoga ko se ne bavi time, znaš, ko ne radi to stalno. Znači, izašao i odradio... A ako bi uporedio tu 2014. Final Four i 2015. koja je razlika bila? Mnogo smo bili bolji tim 14. Prvo Malina je otišao te godine. Znači, odmah si izgubio mnogo u odbrani, nemo se zezamo. Miloš Lišanin, brat naš Malina, najjači igrač, najjači defanzivni linijaš. Da, mogo je da ima karijeru, eto, nije mu se posrećilo. Ali je bio monstrum, znači, kao da si ofanzivni linijaš, ako postoji jedan igrač kojim nećeš da igraš 1-1, to je on. I imati samo njega je bio veliki luksus. 2015. je sve bilo drugačije, trener nas je unazadio. Znači, onda smo pre igramo high school playbook. Skočili smo sa embrijevog NFL-a na koleđ, na srednju školu. Znaš, nije to bilo dovoljno dobro. Ali sam taj ambijent... Nismo imali ni dobro vođenje ekipe od strane trenera, znaš. Jer od samog početka sezone šta se desilo? Nismo imali quarterbacka, David je krenuo, doveli su Milesa i trener ih je menjao... Da, on nešto u sezoni nije igrao, bio povređen. Trener ih je menjao na utakmicu. Ti igraš jedan drive, ti igraš drugi, ti igraš jedno poluvreme, ti igraš drugo. Pozicija je jedinstvena. Ti ne možeš da uđeš u dobar ritam ako sve vreme nisi na terenu. Znaš, a ni jedan ni drugi nisu ušli u dobar ritam, ja mislim zbog toga. Pritom, očigledno, kad ti neko sve vreme diše za vrat, ne prija ni jednom ni drugom i onda nije to bilo dobro ni za jednog ni za drugog. Ja bih rekao da ni David, ni Miles do kraja sezone nisu dostigli pun potencijal. Okej. A kad bi uporedio London Blitz i Karlstad Crusaders... To je neuporedivo. To je neuporedivo, jer Karlstad je preozbiljna ekipa. Preozbiljno vođenje ekipa, igrački kadar takođe. Oni su nama dali svaki posetaž. Da, u finalu je bilo 84-49, a protiv London Blitza čini se bilo 35-28. Jedan poslednji bio. Mi smo igrali barabar s Londonom, za to smo bili spremni. Ofanzivno smo mi i kliknuli tu negde pri kraju sezone. Počeli smo mi da dajemo 30-40 poena. Mislim, i ovo što smo igrali sa Karlstadom, bilo je okej, mislim, oni te godine nisu primili toliko poena ni od koga. Ali, znaš, malo se i opustiš kad vodiš 20-30 razlike. Je bilo veliko iznenađenje da Malik Jackson posle tog finala u stvari poželio da dođe u Vukove. Ne znam šta ga je privuklo toliko da... Pa, znaš šta ga je privuklo? Što je on rekao? Privuklo ga je to što su nas oni ugazili, ali mi nismo rekli ok, nek bude 80-20, nego smo hteli svaki drive da damo touchdown. Da, nije ni malo 50 poena se postiglo u finalu. Još smo imali taj poslednji kad je pustio coach vreme dao, mogli smo da damo još nešto, mislim, jer smo mi takvi, znaš, ajde da pokažemo da smo na bar nekom nivou tu iza njih. Da, ali oni su baš ozbiljno shvatili to finale. Ako se sećaš, njihovu reprezentaciju je vodio, sad sam zaboravio ime kako se zove, čovjek je bio u njihovom stručnom štabu ovde u Beogradu. Znači, selektor njihove reprezentacije. Koliko su oni i ozbiljno to shvatili i sve. Posle toga, 2016. je bila baš zanimljiva, je li tako? Bilo je puno izazova, a poraza je bilo na sve strane. Pa gledaj, vratio se Embry,
to je bila velika stvar. Mislim da smo imali posle te 2015. kad smo izgubili i domaću ligu. U Novom Sadu od I to je bilo Jursa, duplo jeste. zapravo, to je bilo i Cefal i domaće. Tako je. Mislim, eto, na toj utakmici nismo igrali s quarterback. Opet se vraćam na trenera naš. Da, igrao je čak i Vojn ili Toni. Toni je Toni, ali nismo dodavali, imali smo 2 dodavanja na utakmici, mislim. Igrali smo trčanje i svi su znali, to je ono telefoniranje. Koliko god, ako ga staviš hvatača da igra quarterbacka, daj mu ono, moraš da imaš malo širi pogled. Brian, mislim da se zvao coach, jednostavno to nije imao. Ja nemam problem, opet sam imao dobar odnos sa njim kao trenerom. Ok, on bio čovek, ali strateški, kada pogledamo šta smo mi radili te godine, mogli smo da uzmemo titulu, ali ne znam da li bi bilo zasluženo, iskreno. Definitivno nismo zaslužili Euroligu, ali ovo što smo igrali domaći... Dobro, i Novi Sad je imao sreću da je igrao Willie Powell, koji je dao u stvari sve touchdowne. Nije to zabune sreća, dečko je znao, ali... Znaš, mi smo grešili. Mislim, sreća da su ga doveli i bio je i Doug Atkins je bio kasnije i selektor. Nije bitno, mi smo sami pogrešili, razumiješ. Imali smo taj jedan od poslednjih drajvova, ono, Toma pravi 15 yardi kazne, kad smo uzeli prvi down, ja pravim 15 yardi. Kad je Josa dao touchdown, razumiješ. Kretinski potez, znači, jer smo ono, bili nedisciplinovani, jer nismo bili dobro vođeni. I jer smo mi malo posebni ovako, kao sklop ličnosti. I izgubiš to i već sledeće godine je motivacija, znaš, moraš da osvojiš nešto. Moraš da osvojiš nešto, vraća se Embry, vraća ti pravi playbook sa dobrim akcijama, međutim ekipa je onda skoro, znaš, u odnosu na sve ove godine ekipa je baš podmlađa. Sad si baš izgubio svoje glavne igrače i oslanjaš se na mnogo klinaca. To je bila i poslednja sezona kad je Toni bio, tako, 2016. Tako je, pa Toni, ja sam tad završio. Isto. Mislim da je Ljuba otišao isto te godine da igra u Nemačkoj. Izgubili smo isto jednog dobrog defanzivnog igrača. Ljuba je igrao 2015. Znači, onda ostaviš bez svog Nikla igrača koji je isto jedinstven, dobar obarač, mnogo doprinosi kao defanzivni bek. Jel te godine moglo da se bolje prođe u Ceflu, u finalu, u Gracu? Možda je to bila stvarno unazad par godina jedna od najboljih utakmica. Pa zabavno, ja ne znam kako smo mi to izgubili i dalje mi nije jasno. Mislim, to je opet ta neka nedisciplina, neka glupost na kraju da odbraniš play, da dođeš do intersepšona, da rešiš utakmicu i da bude... Bila su čak 2 intersepšona, jedan Marko Batez, drugi John Uribe, ali oba su bila suđena kao prekršaj. Greške, nedisciplina, šta znam. Znaš, ni previše sam ostračen da bi ja sad pričao je bio prekršaj ili nije bio prekršaj, ali u tim situacijama ti kao igrač moraš da znaš da braniš pola terena, nemoj da diraš quarterbacka, neka baci neki balon, odbranimo to i pobedili smo, jer smo dobro išli u meč, imali smo dobru pripremu. Bili smo spremni da igramo sa njima poen za poen. Igrali smo za njima, oni su vodili, mi smo ih stigli i prestigli. Tako je, na kraju je bilo 49-44. Jer su dali touchdown. Tako je, dali su touchdown i pretvaranje za 2 i bilo je na kraju 52-49. I još su nam ostavili, pazom, 7 sekundi da mi nešto možeš ureći. Tako je. Tako da, šta da se radi. To je dobijena utakmica koju smo izgubili, tu smo pali onda potpuno. I posle toga nas je i Kragujevac razbio u finalu ovde kod nas na basku. Tako je. Jer baš protekcija isto bila baš loša, pogubio se potpuno John. Nismo bili na nivou, a dobili smo tipa Kragujevac u regularnom delu. Bili su spremni i želeli su više. Ali bio je jedan trenutak tada koji je dosta bio odlučujući. Oni su doveli Francuza, onoga Andreasa Becu. Čovjek je dao 6 touchdowna. Nije uobičajeno. Kad daš 6 touchdowna, znači da si bio dominantan. Pa okej, ali koliko smo primili touchdownova od Graca? Pa to nije nama strano da primimo 6-7 touchdowna. Nije to bio problem. Problem bio što smo navikli da igramo, znaš, poen za poen. I onda, znaš, samo nam je spuštena rampa, nismo dali poen. Jel ti se čini da već posle te sezone polako ovaj sport kod nas ulazi u neku krizu, pa iz godine u godinu ta kriza bude sve veća i veća? Pa ja mogu da pričam iz aspekta svoje ekipe. Tako je. Jer za nas je bila kriza, ali za Kragujevac nije bila, za njih su bile zlatne godine.
Kao što smo mi vezali nekoliko 4 titule godina, za redom, oni su vezali i oni vezali jeste, posle. jeste. Tako da njima nije bila frka, imali su i starije igrače i mladi igrači, bilo im je super, mi smo se krpili, nismo... Dobro, ali u smislu ako je dobar Kragujevac, a nisu dobri Vukovi, Novi Sad, Pančevo, Zmajevi, i ta liga je već slabija i polako to tone u neku krizu. Ali uvek je bilo isto za mene. To mi sad samo vraćamo se unazad i pričamo, kako je bilo nekad. Nekad je uvek bilo Kragujevac i Vukovi i onda jedne godine isplivao taj Novi Sad. Nego samo to kažem, pokušavam da lociram kad je otprilike ovaj sport počeo da gubi i na masovnosti i na kvalitetu. I da li je to bila 17. 18. ili... Pa ne bih znao, znaš. Sve zavisi iz ugla posmatrača, jer Kragujevac je igrao Ceflu. U Ceflu su počele da ulaze mnogo bolje ekipe. Tako je. Igrali su Poljaci, igrali su Svarko Raiders. Tirol Raidersa. Tako je. I onda mi pričamo kao pao je američki fudbal. Kragujevac je igrao protiv Tirol Raidersa koji imaju i ozbiljan igrački kadar i ozbiljan stručni štab. Da, pre toga su igrali i sa Vroclavom i to na olimpijskom stadionu. Znaš, nije tu bio pad, tu je bio pad za sve ostale, ali pad za sve ostale se desio isto ranije. Znaš, isto 2015. 16. nama ekipe, 14. nama ekipe nisu izlazile na utakmice. Razumeš? Kažu, nećemo, predajemo. To ne sme da se desi u ligi. Koliko god da misliš da ćeš da izgubiš 100-0, ako učestvuješ u ligi, ne možeš predaješ utakmice. Mislim, nije muški. Tako je. Šta je, nemaš igrača, nemoj da igraš ligu. Onda ajde da nađemo drugačiju ligu. Kad je krenuo pad, znači imali smo prvu ligu, drugu ligu. I treću. Kako je to krenulo da nestaje, kako su klinci krenuli, znaš, isto da se ne pojavljuju, da ne možeš da sklopiš ekipu za juniorsku, za kadetsku. Tad je sve to krenulo dole. Ti stalno moraš da imaš nove igrače koji dolaze, ali nije to problem sa američkim fudbalom, to je problem sa skoro svakim sportom ovde. Ti imaš generalno problem da novi klinci dolaze u sport. Mislim, jesi gledao derbi sada? Koliko naših igrača je startovalo u košarci? Ove ekipe igraju Euroligu, mislim, kao košarka cveta. Gde su naši igrači? Tako je. Jer razumeš, i onda mi ti reci da i košarka nije malo otišla u nekom drugom smeru, ali zato klinaca pun NCAA, na koleđu ih ima 2 miliona. Tako je, a u derbiju od 10 igrača nemaš 2 domaća igrača. Da, ili 0, ili ni jedan. Koliko je inače, ne samo za Vukove, nego za kompletno američki fudbal u Srbiji bio loš odlazak Vukova sa Ade? Nekako je Ada bila i simbol tog sporta. Svi su znali, kad pomeneš to, aha, to je ono na Adi. Zašto je Ada dobra lokacija, generalno? Zato što dođu ljudi koji nisu planirali da gledaju američki fudbal. Koji se šetaju, voze bajs. Šetaju se okolo, onda stanu i onda malo gledaju i onda kao, okej, znaš, kao ima grickalice, ni ovo ni loše mogli bi. Ali čak i ako gleda kroz rešetku sa strane, tako je. Zanimljivo, jer takva je lokacija. I onda posle više nikad nije bila pronađena takva lokacija, jer ti namenski moraš da odeš na stadion. Pa ti se čini da je to bilo onako presudno možda? Pa nije, ali opet to smo samo mi kao Vukovi. Znaš, to nije vezano za sve druge timove. Jer moram da te pitam, gde je drugih 10 timova? Nek ima 8 u prvoj ligi, gde je ostalih 7? Da, iz kog razloga su nestali drugi? Niš, Bor, Subotica, Vršac, Novi Kneževac, više si ne... Da, previše ima ekipa. Moraš da se zapitaš isto, kako će ljudi provoditi svoje slobodno vreme, da li su spremni, jer ti ne možeš ovim da se baviš rekreativno. Tekl ne bi trebalo da igraš rekreativno, teško je. Mora da se posvetiš, prvo mora da se posvetiš da telo dovedeš u formu, jer ti dobijaš batine. Tako je. Obaraju te, padaju ljudi preko tebe. Ne, da igraš tekal rekreativno, to je nepojmljivo, to je nemoguće. Znači, kad nije sezona, ti moraš da odvajaš vreme da ideš u teren. Kad dođe sezona, ti mora dolaziš na treninge, mora znaš playbook. Tako je, već si se pripremio za neke druge napore. Inače, povrede stižu i to je onda kraj. To jeste amaterski sport, ali ti ne smeš da ga shvatiš amaterski, ne smeš biti rekreativac, mora da shvatiš da se ipak baviš time, da postoji neki više cilj. Tako je, to potpuno razumijem, ja sam se dugo bavio sportom, nekim drugim rukometom, ali najveći napor mi je bio u stvari na treningu.
i što sam više trenirao, teže mi je padao poraz. Jer onda kažem, čekaj, treniram 4 puta nedeljno, toliko ulažem i onda gubim. A ako sam to shvatio onako rekreativno, onda mi je bilo svejedno, i ako izgubimo, idemo na pivo pa idemo kući. To nije to već nije. Verovatno je zato sport propao, mislim, američki fudbal ovde, zato što su većinom svi shvatili sad posle koliko godina već u stvari radiš prenose? Zabune, ovo je 11. 11. I ona igračka karijera. Zašto nije taj sport zažive onako kao što je košarka, fudbal? Da li je to mentalitet uopšte i publike i oni koji bi trebalo da se bave? Nešto tu se nije dogodilo, taj spoj neki. Nije kliknulo, što kažu. Ajde ovako da ti kažem. Ajde da pogledamo košarku. Osim Zvezde iz Partizana. Jel ideš na utakmicu? Jel misliš da je to zaživelo? Išao sam, a više ne idem, eto, i to pokazuje. I kad pogledaš generalno našu srpsku košarku, znači čak ni naša srpska liga nije najjača liga koju igraju naši timovi, već je Jadranska, ABA. To je liga koju naši timovi igraju glavni i to je liga koja se više ceni od srpske lige. Ajde da uzmemo srpske onda timove. Šta misliš koliko ima navijača na tribinama i ti momci koji se bave time? Da li oni imaju ambicije da budu starteri, da se bave, da budu sportisti, da budu košarkaši, da dobijaju platu i da tako prehranjuju porodice? Ne. A to je jedan od najpopularnijih sportova, zapravo to je sport u kome imamo neke medalje. Znaš, odemo na olimpijske igre, uzmemo medalju, odemo na svetsko prvenstvo, uzmemo medalju. Evropsko nas malo zaobilazi, ali bar idemo na evropsko. Razumeš, imamo neki kontinuitet, imamo dobri igrače. Međutim, ja ne bih rekao da taj sport prosperira. A ako taj sport ne prosperira, šta onda mi da pričamo? Mi smo negde na dnu. Zajedno sa svim, evo ti si trenirao rukomet, misliš da rukomet je uspešan. I ne pamtim kad sam poslednji put bio na utakmici, eto toliko me to i privlači. Sve je drugačije, znaš, moje vreme bilo ono, da se bavim sportom, da budem sportista, to je bilo super. To je bilo lepo i pohvalno, a danas je to traćenje vremena. Znaš, tako neću napraviti pare. Da, i da me ima na društvenim mrežama, da stavim neku sliku, da me ljudi znaju, ali to nije to. Da me vidi da napravim pare, to je danas bitno. A to nećeš uraditi sa sportom, a tek to nećeš uraditi sa američkim fudbalom. Tako da sad je to već neki suludi entuzijazam da će se nešto desiti. Da, ali sad kad se već došlo u ovu situaciju, je li ima izlaza iz ovoga? Kako se izlazi iz ovoga? Zabune, ja sam verovao da ima. Pratio si sve, znači ti si neko ko je sve vreme učestvovao, dolazio si na utakmice svih liga, pratiš flag turnire, i treninge, i na treninge, kadete, juniore. Jesmo se vratili kao bivši igrači. Ne nas dvojca, trojica, ne nas desetorica. Tako, to je veliki problem. Jesmo probali da dovedemo decu, da deca dođu, da počinju da treniraju, da ih ima više. U jednom trenutku mi je delovalo, evo ga, prelomit ćemo ga, jer ima 20-ak, 25 kadeta, ima 30-ak, 40 juniora. Da, i ti si radio sa mladim igračima. Radio sam i sa kadetima i sa juniorom. Igrali smo u lige. I onda, znaš šta je, kad ja njih treniram i kad meni komesar javi da imamo 3 ekipe i da neće biti lige. Ja onda trebam to detetu da saopštim da on neće moći da se takmiči, da on na treningu ne može da odigra, jer nas posle toga, posle 2-3 godine, nas nema na treningu da odigramo jedni protiv drugih, nego treneri moraju da oblače opremu da bi deca osetila šta znači. Jer džaba ja njemu instaliram ako on nema odmah da odradi, jer razumeš? Znači mi na košarci kad nam coach instalira, imali smo 5 na 5, odmah da probamo akciju malo, znaš, da ti uđu pokreti, da tačno znaš koje imaš opcije, kome da dodaš, gde se krećeš, odakle možeš da šutneš, gde možeš da asistiraš. Isto i u ovom sportu, kako trčimo rute, ko je gde, kakav je spacing, šta quarterback gleda u odnosu na cover 1, 2, 3, man, šta god. I onda deca to nemaju, jer ne mogu ni da odigraju jedni naspram drugih. I onda nema poenti bilo šta da se igra sem flag ovde, jer flag se igra 5 na 5 i za to 10 može da se skupi. Nek se spoje s devojčicama i neka trčkaju po livadama i neka skidaju zastavice. Ajde onda sada kad je već situacija takva kakva jeste, kako gledaš na flag? Pa znaš šta, meni lično to nije primamljivo, ali to je jedini vid američkog fudbala koji može uspeti na ovim prostorima sada, u ovom trenutku. I to mora da bude okidač za sve ostalo što može da sledi. Pričali smo o tome, znaš, postoje neki planovi, moraju financije da uđu, ali džaba i financije ako nema deca. Jer trebaju ti deca da bi nešto pokrenuo. Velika je stvar što će flag biti na olimpijskim igrama
mnogi sportovi debituju na olimpijskim igrama i više nikad se ne pojave. Ali, ajde da kažemo da moramo sačekamo taj olimpijski ciklus, da vidimo kako će to proći. Nije nemoguće i da se vrati, zato što mnogi igrači koji igraju u NFL-u imaju neko poreklo. Amon-Ra St. Brown, majka mu iz Nemačke. Što da ne? Što ne obuče? Ima ih trojica braća. Što ne obuku dres Nemačke, pritom ima još nekoliko igrača. Ti imaš onda NFL igrača koji će igrati, osvoje medalju, dobiju državnu penziju, bombona. Južna Koreja, Kyler Murray, Kyle Hamilton. Roditelji su im isto iz Južne Koreje, razumeš? I imamo i mi neki igrača ovog porekla, imamo igrača na koledžu. Verujem da će svima biti zanimljivo. Ima i Italijana takođe. Napravi se... Zahvaljujući tim igračima i bili su prvaci Evrope prošle godine. Napraviš neku dobru priču i onda možda to može da se prebaci na sledeće olimpijske igre. Onda samim tim će verovatno i klinci da se zainteresuju. Znaš, jer ti kad vidiš na najvećoj sportskoj smotri neki sport, ti želiš da se baviš tim sportom. Ako malo uključiš logiku, malo i roditelji razmisle, jer i roditelji dosta guraju. Niko neće da gura dete u tekl, da ga lome po terenima širom Srbije, razumeš, da se lome koske. To nikome nije primamljivo. Mislim, roditelji nije neće da kaže, super, jedva čekam da moje dete trenira. Čast onima koji hoće, carevi. Ali realno gledano, flag je siguran sport i tu postoji šansa, znači, da uleti veliki broj i dečaka i devojčica. I onda da oni sazrevaju kroz taj sport i ako ostane olimpijski sport, da nekako napravimo veliku bazu i onda da oni možda razmisle o tome, a što ne bi igrali i tekla. Flag mogu da igraju i bivši igrači. Kada završe karijeru može da igra i u 30. godinama. Jel ti se čini da će lakše bivši igrači s tekla da se naviknu na flag ili deca koja počinju sa flagom, a onda ulete u tekl? Naviknu se bez kontakta, kad počnu da biju batine, bit će to drugačije malo. Nemam predstavu, ne mogu da ti kažem. Nisam bio u ovoj drugoj situaciji. Znam momke koji su igrali kontakt i igraju flag, okej. Ja bih pre izašao s drugarima da igram basket ili bi igrao košarku 5 na 5 nego što bi igrao flag, iskreno. Da. U ovoj situaciji je bilo jasno, Bici su se osnovali, tu su sve bivši igrači, i David, i Plameni, i Vojin. Osvojili su drugu ligu, bili su odmah prvaci, ali oni nemaju mlađe kategorije. Bez toga teško da možeš na duže staze malo da... Pa verovatno, šta znam. Moraš da imaš sve postavljeno. Da. Znaš, oni se rekreativno bave. To je ono, sad ti je već doslovno ceo život si navikao da treniraš, da imaš teretanu, da imaš trčanje neko i sad ostaneš bez toga. Treba ti. Traži ti telo, traži ti mozak, mora se zadovoljiš. Ali imaš ideju šta bi trebalo da se uradi i da se tekal oživi? Jer to postoji uopšte sada kao opcija, bar u narednih 4-5 godina? Zabune, ja to ne vidim da će se ikad vratiti. Iskreno. Ja mislim da se to nikad neće vratiti. Prvo, jer ti trebaš to da uradiš na državnom nivou. Deca danas imaju drugi hobi, drugačije razmišljanje. Znaš, to ih ne vodi nigde. Da ih vode američki fudbal? Da. Je im obezbeđuje nešto? Ne. Čak nisi siguran, evo, imali smo neke momke koje smo poslali na koledž. To je 2% od svega što smo trenirali. Od njih 100, dvojica odu na koledž. Ja razumeš? I šta njima onda to znači? Njih ne zanima ništa, zanima ih onda igraju igrice. Drugo je vreme. Drugo je vreme i mislim da interesovanje da se bave američkim fudbalom, tackle sportom je nula. Jel mogu plavi zmajevi onda i Wild Borsi da opstanu na ovaj način? Jedni igraju Mađarsku ligu, drugi su osnovali neku zajedničku ligu sa Rumunima i Bugarima. Koliko i oni tu mogu da opstanu, ta dva kluba? Možeš ti da opstaneš, ali pitanje je zašto. Da, a pitanje je i financija. Treba stalno ići u Mađarsku, treba ići do Bukurešta. Dobro, to je njihov problem, ali realno gledano, evo ja ti kažem kao neko ko komentariše te utakmice, ja to doživljavam kao kaznu. Kada gledam, kada moram da komentarišem to, kada moram da odvojim, ok, to je meni posao, ne žalim se. Ali taj nivo takmičenja je užas. Da, to nije to, jeste. Komentariši NFL utakmicu i onda komentariši Srpsku ligu, ali da ne igraju Kragujevac i Zmajevi. Da. Respekt za momke sve koji treniraju. Samo hoću da vam kažem. I pokazuju i volju i žele to, ali... To izgleda kao termin, kao rekreativni sport. Kao kad bi komentarisao
svoju neku ekipu koja igra košarku na terminu, ali verujte mi, ti momci igraju 3 lige i izgledaju ko sajle. Dok momci koji se bave ovim sportom izgledaju kao da su sa ručka s porodicom došli da odigraju tekmu pa idu na pivo posle toga. Da. Nažalost, to nam je realnost. Ali ajde sad i na kraju, kako si doživeo Santa Claru, Levi stadion, Seattle 12-0, šta si misli u tom trenutku? To je gotovo, ne može England da se vrati. Pa dobro, gledaj, Seattle je kompletnija ekipa. Kroz play-off New England se provlačio dosta. Odradili su... Realno, bilo i boljih ekipa koje su zaslužile možda da odigraju u finalu. Nije bilo dobro. Stigli su do finala. Da je Pa bila dobro, bolja jesu. ekipa, dobili bi. Dobro da je bilo dobro po toj logici, ali čini mi se u toku prvenstva... Što nisu došli do Supera. Pa dobro, duga je sezona, imaš i povrede, imaš svega. To je sport. Jeste. To je sport. Seattle je bio kompletna ekipa. Jedina ekipa koja im nije ležala ove godine bili su Ramsi, jer onaj napad, ja ne znam ko može da brani, on je nerealno. Kad su našponovani, Seattle je to odbranio, imaju dobro postavljenu odbranu, imaju koordinatora koji je na univerzitetu radio sjajan posao, koji u Baltimoru radio sjajan posao i onda preneo to sve na Seattle. Kor igrača koji su izabrali isto bio jako dobar, sada će ostati bez velikog broja svojih slobodnih agenata jer su odlučili da idu u nekom drugom smeru, ali uzeli su titulu. Znači, imali su taj eksperiment sa Samom Darnoldom, isplatio se, koliko god je grešio u toku sezone, play-off je odigrao savršeno, sve je bilo kako treba. Je li ti žao Chicaga malo? Nije mi žao nikoga. To je sport. Pa dobro, nego eto kao najveći srpski grad, u tom smislu. Ja nemam nikakve veze. Da, nemaš nikakav osjećaj prema tome. Moj grad, srpski grad, a za gradom me baš briga. Ali dobro, jedno vreme dobro su igrali, nisu izdržali do kraja, ali... To je mlada ekipa koja je tek u procesu sazrevanja. Oni toliko još moraju da rade da bi došli do tog nekog nivoa. Znači, oni su jedna slatka priča, kao Detroit pre nekoliko godina. Ali to još uvijek nije sve zategnuto. Da, i suviše komplikovano i mnogo toga treba da bi se došlo do titule. Ako ti nešto samo fali, možeš da ne dođeš do njih. Evo uzmi Ramsi, njihov napad je savršen, ništa im nije falilo. Falila nam je odbrana, falili su im cornerbackovi, tu su ih uništili. Sa defanzivne strane su failovali utakmicu. Seattle je bio najkompletnija ekipa u sezoni, tokom čitave godine, na kraju kad se pogleda. Kad završiš sezonu, tad su umiraš utiski. Znaš, ne dok traje sezona. Tako je. Bili su najbolji sad kad pogledaš unazad i svaki mismatch koji su odrađivali, na kraju kada pogledaš, odradili su. Čak i ovo koji nisu bili naklonjeni njima. Ramse su uspeli da dobiju, to je njihov najteži mogući miš. I to su dobili 2 puta. I obe utakmice su bile bolesne, vredne Superbola. Pre početka sezone, jel imaš simpatije prema nekome uvek ili... Ja navijam i imam simpatije za svoj tim za koji navijam, a druge timove gledam i pošto gledam sve utakmice... To je Baltimore ili... Baltimore, pošto gledam sve utakmice cele sezone, sve ekipe, samo stičem, znaš, sve se to menja. Mnoge ekipe nisu više na tom nekom nivou potrebnom da se uzme titula. Previše ima oscilacija i treneri se menjuju mnogo češće nego pre, igrači se menjuju mnogo češće nego pre. Previše imaš promena sredina zbog novca, nezadovoljstva nekih, uticaja društvenih mreža i nekih gluposti van terena, sve više igrači imaju potrebu da se glupiraju. Kakav ti je doživljaj bio odlazak u Minhen? Najjači ikada. Jesi imao utisak da je onda ovo naš usporeni film u odnosu na... Uživo kad vidiš. Da, to. Uživo kad ih vidiš, ne samo... Kako je prošao taj put? S kim si bio? Kako ste išli uopšte? Kolima smo išli, ja sam se vratio avionom. Kolima je bio pakao jer smo Vanja radili Thursday night i znači bio sam budan ceo dan, radio noć utakmicu i seo u kola i vozio se 14 sati do Minhena, znači pakao, pritom auto je bio mali, ne mogu se pružiti moje noge. Užas. Trebali ste me zoveti, išao bi ja sa vama. Još bi napravili neku lepu reportažu. Drugi put lutko. A kaži mi, kako je uopšte bio događaj tamo, publika, pre utakmice, organizacija, je li to zaista bilo, vredi videti to, je li tako? Pazi, prvo organizacija na najviše mogućem nivou, pune tribine, znači već smo mi bili dan ranije da vidimo... Je li ti to iznenađenje bilo ili...
to je koliko? To je 80-90 hiljada, sigurno. Tako je, Allianz Arena je oko 70-80. Mislim, ako računamo dole ljudi koji nisu tribine, mesta, jer i tu je. Jel imaš utisak da je bilo i dosta iz Amerike navijača da su dolazili? Nemam utisak, bilo ih. Naš hotel je bio krcatan, svi su bili Amerikanci. Da. I naravno još mnogo Nemaca, Evropljana, ajde, da zaokružim. Dobro, i u Nemačkoj jeste najrazvijeniji u Evropi, ali tako? Mi smo došli ranije, imali smo ceo dan pre da idemo mi smo zapravo došli 2 dana ranije, pa dan pre utakmice posećivali smo ta neka dešavanja za medije. Išli smo na neke trening kampove, išli smo na tu omladinsku školu, bio je i Roger Goodell kao komesar lige tamo, pa smo onda pratili taj karneval kroz grad, gde je u mnogim pubovima bilo organizovano druženje ljubitelja američkog fudbala i sad imamo si po timovima, ovde su pub posvećen Chiefsima, ovde pub ovima i onima. Bilo je mnogo Amerikanaca, bilo je mnogo ljubitelja i tačno vidiš njihovu kulturu praćenja sporta. Eto, mi to nemamo. Evo, da dođu u Beograd igra neka NFL ekipa, veruj mi, ne bi bilo ljudi ko da dođe Aca Lukas. Bilo bi više stranaca iz Nemačke, iz Amerike nego... 100%. Iako bi taj put koštao po $10.000, ali bi došli. Da, to je ta pasija, to mi nemamo, nažalost. To smo izgubili. Zato nemamo ni ligu. Tako je. Zato nemamo, jer kod njih oni imaju lige, jer njima je zanimljivo da se igra, naročito u manjim mestima. Oni dalje imaju stanovnike u manjim mestima. Kod nas su svi ovde u gradu, zato ne može mrdnemo nigde da ne putujemo sat vremena. Da. Dobro, koju bi sad i neku poruku imao uopšte i za naš savez, i za igrače, i za klubove, da ne odustaju. Mislim, najlakše reći ne odustajte, možda ćemo se vratiti. Kako ti sad to sve izgleda? Evo da ti sumiram. Znači, sad mi deluje, kad sam došao na arenu, imali smo neki plan. Plan je bio prvo, znači, da sve utakmice budu u prenosu. To se nikad nije desilo. Ajde da se razumemo. Znači, prenosili smo svake nedelje jednu utakmicu, to se nikad nije desilo, očekaj kada je američki fudbal na ovim prostorima bio na najviše mogućem mestu, ikada. Znači, nikad nismo imali, bilo je derbi i evropska utakmica. Tako je. Eventualno finale i to je polufinale, finale i to je to. Nikada nije bilo ovo. A nikad gori kvalitet. Krenulo je od toga, sada se raspalo, neki novac je ušao, podrška postoji, evo sada potpisan taj ugovor s Balkan Betom, znači postoji neki plan i postoji plan na državnom nivou. Znači sad to već nisu pera, žika, mika i onda mi tu pravimo neke planove, sastanke, nego kada je država iza, opet to treba da bude... Da, ministarstvo je stalo, olimpijski komitet. Tako je, to treba da bude malo bolje. Da li će da bude bolje, pojma nemam. Stvarno ne znam. Znaš, ne mogu sebe da opterećujem sada time. Znači, ja sam završio bavljanje američkim fudbalom. Trenirao sam, završio, trenirao sam decu, završio. Moje je sada da idem na posao, da radim i da uživam. Tako je. Znači, šta će biti s ovim, to ostavljam nekim drugim ljudima, nek se oni bave, nek oni uživaju. Moje, ako me pozovu da komentarišem nešto, ja ću to da odradim. Eto. Nemam nikome ništa da poručim. Mislim da je to što se tiče tackle fudbala. Za flag, to je zanimljivo, to ne znam gde će da ide. Ali... Ne znam da li znaš, da li si u stvari stigao, ti u ovom sportu znaš sve, pogotovo što se baviš, koji je put da se ode. Ajde i oni koji gledaju, da samo malo pojasnimo, da ljudi shvate, ove godine u avgustu mesecu u Düsseldorfu je svetsko prvenstvo. 2 najbolje plasirana idu direktno na olimpijadu. Sa Amerikancima koji su domaćini, to je 3. I ukupno ima 6. Ostaje 3 mesta. Ukoliko Amerikanci najverovatnije budu prvaci sveta, znači drugoplasirani i trećeplasirani idu direktno. Sledeće godine je evropsko prvenstvo, ali bez ova prva 2, znači može da bude čak i 3. i 4. da ode na taj kvalifikacioni turnir, gde će biti 10 ekipa, pa od tih 10 idu 3. Dosta je malo onako i komplikovan sistem, svi se pojačavaju, Nemci su evo skoro bili na pripreme u Meksiko i to i ženska i muška. Olimpijske igre. Ozbiljna stvar, i državni projekti, država staje iza toga. Svakog sportiste treba da bude da učestvuje na olimpijskim igrama. Ne bi me čudilo da mnogi koji su završili svoje karijere ili koji se bave nekim drugim sportom,
ne uđu u trenažni proces priprema za flag fudbal, za olimpijske igre. To je logičan sled ako želiš, ako si sportista, ako nemaš neke druge planove, možda posljednja šansa. Pritom, znaš, nije kontakt sport, treba da dovedeš svoje telemetre, mora da se radi, mora da budeš sajla, ali ti sa 40 godina možeš da se nađeš na olimpijskim igrama. Tako je. Nema puno sportova u kojima 40-godišnjak može da učestvuje. Tako je, na tom nivou, tako je. Tako da, ovo je dobra šansa. Da, iz tog ugla možda i Amerikanci naprave iznenađenja, ko zna koga će sve da dovedu na olimpijadu. Nije im problem da dovedu koga god hoće. Pa nije. Koliko je to fair sad prema svim ovim ljudima koji stvarno igraju samo flag. Tako je. Ne znam, onako kad pogledaš highlightove, mislim, najbolji igrači američkog fudbala su u NFL-u, ali flag je drugi tip sporta. Ja vidim neke momke tamo, oni trče u onom duck walku, sve na kolenima, on se spusti do ovde, skini mu zastavicu, to igrači NFL-a ne rade, oni su, mislim, spremni, ali igraju neki potpuno drugi sport. Ali naravno da je želja da u svojoj državi dovedeš igrače koji su najzvučnija imena. Tako da verujem da će njihov roster biti krcat NFL igračima, jer je to poenta. Znaš, da dođe ono... Tako je, All-star team, dream team. Oni pravi dream team, uzmu titulu tu. Da, oni od svega prave spektakl, tako da... To će uraditi i ovo. Za ostale, plasiraj se i učestvuj, velika stvar. Da. Velika stvar. Kad počinje draft, pratiš to sve sada? Sad kraj aprila, radimo naravno, prva runda se direktno prenosi. Jedan od najbitnijih momenta, jer to diktira. Do sad je bilo potpisivanje slobodnih agenata, ko se pojačao se i sad te rupe koje su ti ostale popunjavaš na draftu. Kad se završi draft, znaš šta si izabrao i ove ostale rupe koje imaš na rosteru, tada kreće drugi talas potpisivanja slobodnih agenata i onda to su momenti na koje treba posebno obratiti pažnju. Mi ćemo odraditi i emisiju, odradit ćemo draft, odradit ćemo podcast 99 yardi koji radimo, da sve to predstavimo. I to je to, mislim, odmah kreće nakon toga. Mislim, sad imamo finiš košarkaških liga, evo regularna sezona NBA. Moram i da pohvalim da jako dobro i sa Jimmyjem u paru radite stvarno fenomenalno i one analize, baš to izgleda jako dobro. Analize su nešto što meni najviše prija, iskreno, jer to je neki novi moment i to je zapravo poenta analitičarskog posla. Ako ja ne mogu da... I to je super stvar, to smo dobili od prve sezone. Da, i Jimmy se dobro snalazi u tome. Pa da, odlučili smo tako da ja kao voditelj se ne trpam svuda, nego da Jimmy to uradi, ali eto, kad on ne može, kad je on zauzet privatnim obavezama, onda sam ja tu. Mislim da ćemo sledeće sezone raditi to pola-pola, jer uz njegov posao i sada Vanjicu malog, znaš, ipak je nama sada fokus malo više na porodici nego na bilo čemu. Mislim da tako to treba da bude. Ajde ti stari. Tako, uvek u životu imaš neke prioritete u određeno vreme. To je to. Dobro, Miksa, hvala ti puno na razgovoru. Mislim da smo neke teme malo i ubrzali jer Mihajlo toliko toga zna i toliko je stručan i imaš osjećaj da pogodiš baš u centar, ali ne možemo ni ovo da pričamo beskonačno dugo. Uvek je to vreme... Imamo film da ti traje 5 sati. Jeste. O tom filmu tek ćemo da razgovaramo. To čuvamo onako kao šlag na tortu. Biće ja se nadam ove godine. Eto, hvala ti puno. Hvala tebi. Brzo je prošlo. Uvijek pričam da nije bilo tebe, 2 uspomene ne bi imao vidljive za sve ove godine igrane. Da sam znao i da ću ja da zavolim ovaj sport, da sam znao i ranije da se priključim, ali tako je život napravio. Sledeći ideš s nama da gledaš NFL. Bože zdravo, jel već imate plan koja bi to utakmica trebala da bude? Čini mi se da ima više utakmica u Evropi sada. Ove godine se Paris pojavio kao lokacija, ponavlja se Madrid na Santiago Bernabeu i opet imamo Nemačku. Sve bolje od boljeg. Pa i blizu, naravno ne računam London i gore Veliku Britaniju zato što su tu peripetije sa vizama, sa dozvolama, mislim. Kako je ovaj sve gde živimo, ako treba da moliš, da kumiš, da platiš, da bi došao nešto da radiš, onda bolje je ovo. Samo pređeš granicu, ideš, gledaš, uživaš i to je to. Eto, to je bio razgovor sa Mihajlom. Nadam se da nije bilo dosadno. Pratimo NFL. Čini mi se da NFL ima publiku svoju ovde, ali tako? NFL ima.
Ali čini mi se, jel ti se čini da se ta publika, pa ćemo da završimo, nekako nikad nije prebacila i na domaći teren? Mnogo više ljudi prate NFL nego domaću ligu. Zašto je velika razlika u kvalitetu zapravo. Da. NFL je donekle, opet, ja mislim da NFL dosta gubi ovih starih gledalaca, ne sve, ali znam mnogi ljudi koji su pre to gledali dok je bilo mnogo jakih kontakta i svega, kako su se pravila malo promenila i kako je liga postala mekša i sigurnija za igrače. Ti neki ljudi su prestali da gledaju, ali mnogi novi su počeli da gledaju i imaš one koji su zakleti od prvog dana, u koje spadam i ja, koji gledat ću ga makar bio tač. Jer moram da gledam, nikad neće biti tač, uvek će ono biti obaranja, ipak Amerika vole nasilje, ali nije kao što je bilo nekada. I ja više volim ono što je bilo nekada, a šta da se radi. Gledamo ovo i uživamo. Mislim da je skill danas otišao na neki malo viši nivo, da su igrači atletski mnogo sposobni, svi su krupni, jaki, nisu ogromni, ali su pokretljivi, brzi, sve više kada gledaš onaj kombajn, sve neke testove kako se kreću, momci sa 100 kila, gledaš i ne veruješ. Tako je. I zamišljaš samo šta bi bilo da se ovaj brat zaleti i da me raznese iz punog sprinta. Ako nisi fizički spreman, nastradaćeš. Tako, dobro, hvala ti Mihajlo. Eto, to je da napokon završimo. I neradni je dan i već je malo i zahladilo. Eto, to je to. Hvala ti puno, pa pratimo dalje sve šta se dešava. Hvala tebi.